Maja Marinković i Janju su se posvađali u toku emisije. Naime, Maja je sve vreme čačkala Janjuša. On je meni rekao da sam K, rekla je Maja. Ma ne laži, rekao je Janjuš. Zašto mi to radiš, vikala je Maja. Oboleo sam od tebe, uništila si me, govorio je Janjuš. Maja i Janju su nastavili da se svađaju sve vreme za crnim stolom. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.